Nakon prikazivanja u Kanu, gde je i nagrađena, serija Sablja posle prve dve epizode privukla je veliku pažnju publike, a naredne dve oborile su rekorde gledanosti. Naša gošća ovog jutra je glumica, čije ulozi se dosta i polemisalo na društvenim mrežama. Sa nama je Anđelika Simić. Dobro jutro, hvala vam što ste ovde. Vi tumačite Ljiljanu Buhu u seriji. Emitovane su 4 epizode. Svaka je obarala rekorde gledanosti. Jeste li zadovoljni reakcijama publike do sada? Da. Zadovoljstvo jeste veliko. I to je naročito važno, jer je to zapravo najbitnije da se kod publike nađe takav uspeh, a našao se. I to je pokazatelj dobro urađenog posla. S obzirom na to da se radi o jednom vrlo tragičnom događaju iz naše prošlosti, dakle stvarnom događaju iz naše prošlosti i relativno bliske istorije, kada ste dobili ponudu da budete deo ekipe, da li ste očekivali da će biti ovolika pažnja javnosti kada serija bude počela da se prikazuje? Ne, mislim, o tome ne razmišljamo na početku. Razmišljamo naravno samo o tome da to se nekako materializuje, sve ono što je sa papira, a to je odličan scenarij koji je bio već na početku je bilo jasno, barem meni, da je to dobro štivo, mislim, dobar scenarij koji su stvorili Goran Stanković i Vladimir Tagić uz tim dramaturga koji su im pomagali. I to sam znala. Znala sam da ulazim u nešto što je dobro osmišljeno. Ja sad dok sam gledala seriju, a inače sam stvarno, evo, obožavateljka sam, mogu da kažem, meni je stvarno privukla pažnju prva epizoda i svaka mi je bila bolja od prethodne. Dakle, i evo sad željno iščekujem petu epizodu. Prvo što se desilo jeste da sam ja tokom gledanja serije uzela da se prisjećam gde sam ja bila tog 12. marta i kako je izgledao taj trenutak kada smo saznali zapravo da je ubijen premijer Srbije, Zoran Đinđić. Jeste li se i vi tokom snimanja ili kada ste uzeli da čitate scenarijo prisjećali gde ste bili? Da, kada sam uzela da čitam scenarijo. Naravno, tog trenutka mislim da nema osobe koja se ne seća gde je bila i šta je radila u tom trenutku. A svima nama to ne delimo, sigurno samo vi i ja. Ti 20 godina je nekako proletelo i nemaš osjećaj da je to bilo pre 20 godina, nego nedavno. Kada sam pročitala, odnosno čitala scenarij, vratilo me to ne samo u taj dan, nego zapravo u to vreme oko toga i posle toga. I bilo je onako nekako teško to izneti sa tom činjenicom da se, a ne znam koliko, promenilo tad. To je ono što je neki dodatni utisak. Inače, vi glumite, kao što sam rekla, Ljiljanu Buhu. To je žena koja se pamti i koja je tada percipirana kao žena iz mafije, žena jednog od glavnih mafijaša tada svojevremeno. Koliko ste vi o njoj znali pre početka rada na ovoj seriji, pre scenarija koji ste dobili? Znala sam, sećala sam se, da, mislim... Jel se sećate i onog perioda kada su objavljivana ta njena pisma u medijima? Znala sam on u tom trenutku, da, znala sam šta je okosnica njene pojave i iz tog vremena, a naravno o tome sam posle sve podrobno saznavala i podsjećala se i nove stvari dobijala kada sam radila na ulozi. E, kako ste radili na ulozi? Kako ste radili? S kim ste? Jeste imali priliku da razgovarate s nekim koje možda stvarno poznavao nju iz tog perioda ili na koji način ste gradili taj lik? Na taj način da sam dosta skupljala tog pisanog materijala o njoj i bilo je jako puno. Naročito, naravno, u vezi sa tim periodom, sa samom akcijom Sablja i sa tim vremenom koje je provela kao taoc zemunskog klana. Ima dosta o tome, tu sam se najviše informisala. Ima dosta fotografija njenih iz raznih faza života
i one su mi dosta pomogle. I naravno kroz razgovor sa Vladom i sa Goranom, gde smo dosta pričali, dosta nekako se dogovarali i vrlo brzo i uspešno dogovorili kako ćemo da je pravimo. Kakav je feedback na ulogu njenu? Na vašu ulogu, odnosno lik koji igra? Ja nisam do sada imala takav feedback, kako kažete, i te reakcije za sve što sam do sada radila. Vidim da je to baš odjeknulo. Jeste odjeknulo. Koliko je ova uloga drugačija od onih koje ste do sada radili? Po tome, najprej što je to žena iz života, to je stvaran lik i ona je tu sa nama, tako da po tome se najviše razlikuje od prethodnih mojih uloga. Jeste li došli do uloge na kastingu ili su vas tvorci serije odmah videli kao Ljiljanu Buhu? Pa, pozvali su me. Odmah, da. Pozvali su me. I Goran Stanković me nazvao i rekao, Anželik, radimo seriju o ubistvu Zorana Đinđića, o akciji Sablja. Imamo za tebe ulogu Ljilje Buhe. I rekao, aha, dobro. Tako je počelo. Odličan izbor, odličan izbor i odlična procena autora serije. Kolika je odgovornost raditi na takvom projektu? Dakle, i koliko god bilo umetničke improvizacije, ovo je ipak povezano sa istinitim motivima. Jeste, odgovornost je ključna reč. I opet je ona nekako podržana, ne nekako, nego i tekako podržana dobrom pripremom koju su učinili Goran i Vlada i kao autori, kao reditelji. Tako da ta nekako odgovornost se pretvara u jedno veliko zadovoljstvo da možemo na jednom dobrom terenu sa dobrom pripremom, dobrom skrojenom pričom da iznesemo zaista taj događaj i sve znamo nekako. Mislim, sigurno će tu svako, već sam ja dobila, ali dosta manje, moram priznati, uglavnom su ljudi utiska kao vi, ali dobila sam to, kao dalje baš tako bilo i kako bilo. Mislim da je negde, a videli smo po ove prve 4 epizode, serija dosta sačuvana od toga da nas sad isključivo usmerava u jednom pravcu. Već mi vidimo jednu širu sliku, a kroz neke uske priče, odnosno priče koje su fiktivne. To su uloge koje igraju Ljuba Bandović, Milica Gojković i Lazar Tasić. I meni je, da, ali interesantno je da i svi ti likovi donose delići istinitih priča i kako način na koji su izmišljeni likovi povezivani sa stvarnim likovima, dakle ljudima koji su, evo, na primer, majka Lazara Tasića nije, ima tu neku poveznicu i to su svi primetili sa Iboljkom Suvajđić, koja je zapravo bila negde glavni taj jatak zemunskog klana u skrivanju prilikom Sablje, da je ona kupila tu kuću u Meljaku gde su se skrivale vođe klana. Dakle, to jeste radila majka. Dakle, Iboljka Suvajđić je to zapravo završavala. Tako da neko zamera na tome što to nije sad baš verodostojno prikazano, a nekome je baš i čar u tome što su na takav način rađene poveznice između izmišljenih likova i stvarnih likova. Jeste, tu su te sad što vi kažete kombinacije, ali Dubravka Kovjanić fantastično igra tu ulogu i ja ne znam kako se njen, sad u ovom trenutku mogu se setim, lik zove. Znači, oni su bili negdje... Mislim da se zove Vesna. Vesna, da, upravo ste. Sad je, to sad nije i Bojka, da, to je Vesna. Tako da mi imamo samo reference na stvarne događaje i stvarnu ženu, a imamo uloge kao što je moja, gde jasno imenom i prezimom Ljilja Buha. Tako da to je ono što odvaja igranu formu od dokumentarne time što može da se napravi i napravi se prosto za jedno kreatorstvo koje daje sebi slobodu da to radi.
Dakle, oni koji vole seriju željno iščekuju sad ovaj vikend da gledaju i sledeće dve epizode, ali ja samo moram za kraj da vas pitam. Dakle, mi možemo da vas gledamo i u pozorištu. Jeste juče radili predstavu Udovica živog čoveka, dakle, po tekstu maestralnog Dušana Kovačević, on potpisuje i tekst i režiju. Kako je raditi sa njim? Posebno. Posebno je bilo raditi sa Duškom. Bilo je lepo, bilo je lako, bilo je pa onako na veliko zadovoljstvo svih nas u timu, mojih kolega glumaca. I tako nas je odabrao i nema igranja da kad sednemo posle i popričamo, da se ne okrznemo od to koliko je zapravo imao njuh da izabere takav tim koji smo svi onako dosta i glumci koji rade i koji su već istaknuti, ali onako neko ko je, što bi Duško rekao, ista krvna grupa. Tako da to je ono što nosim sa ovog procesa. Pripremate nešto novo, koliko znam, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Jel možete da nam otkrijete nešto ili je još rano za to? Pa nije rano. Mislim da Jugoslovensko dramsko je već dalo kao najavu da su, kad su počele prve probe, opet je u pitanju Duško, koma Dušana Kovačevića, Sveti Georgije ubivaš dahu, u režiji Milana Neškovića. Velika je podela. I eto, premijera je u decembru, krajem decembra, 27. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme da dođete kod nas u Euronews jutro. Anđelika Simić, glumica koju sada gledate trenutno na radioteleviziji Srbije u seriji Sablja, a možete da je gledate i u pozorištu, bila je naša gošća. Ostanite uz nas.